Danas mogu da saopštim svima, znači prvenstveno našim zaposlenima, a i ostaloj javnosti, da je na današnji dan, znači, su prenešena sredstva po osnovu, znači, isplate socijalnog programa za preostale radnike industrije Odeće 1. maj Pirot. Bilo je mnogo nagađanja, znači, u prethodnom periodu, informacija, dezinformacija, hoće biti, neće biti, kad će biti. Znači, danas definitivno možemo da kažemo da smo taj deo posla, znači, jedan od prvih zadataka i prioritetnih zadataka zajednički, znači, završili. U toku naredne nedelje će doći do isplate sredstava svim zaposlenima, znači, po bankama. Normalno, pre toga, znači, kadrovska služba mora završiti svoj deo posla. I sa tim se, znači, problem oko realizacije socijalnog programa završava. Znači, za nas je to bio prioritetni zadatak, pored svih drugih, kažem, prioritetni zadatak. Činjenica da je predugo trajalo, znamo i sami, znači, kako u ovoj državi neke stvari funkcionišu, ali konačno mogu da kažem, na naše zadovoljstvo, na zadovoljstvo radnika, taj deo posla je završen. Kažem na zadovoljstvo radnika, ako može da se kaže da je to zadovoljstvo, u smislu da sa isplatom socijalnog programa, svim zaposlenima prestaje radni odnos. Znači, koliko je to dobra informacija u tom kontekstu, to je drugo pitanje. Ja se nadam da će u narednom periodu, znači, određeni broj radnika kroz dalji proces privatizacije naći upošljavanje, znači, u preostalom delu fabrike ili kod nekog drugog poslodavca u gradu. Ono što je bitno, znači, mi ćemo i vama proslediti informaciju za zaposlene, da će oni, znači, od ponedjeljka krenuti, znači, po toj informaciji, po rasporedu da se javljaju u kadrovskoj službi oko, znači, završavanja papirologije, znači, kad je radni odnos u pitanju, a da od srede preko banaka očekujemo, znači, početak isplate na lične račune zaposlenih.